Novi korisnički servis u sklopu javnog komunalnog preduzeća Vodovode i kanalizacija Stara Pazova omogućit će građanima da lakše i u bilo koje doba dana ili noći prijave eventualne kvarove ili da reše svoje nedoumice kada su u pitanju pristigli računi. Naša zakonska obaveza prema zakonu o zaštiti potrošača bila je da uvedemo potpuno besplatnu liniju za naše korisnike na koju mogu da se jave kod nas u preduzeću od 0 do 24 časa. Besplatan broj call centra je 0800 202 022. Kada se javi govorni automat, on odmah saopšti građanima da je taj poziv potpuno besplatan, znači taj poziv je na teret vodovoda, a ne na teret građana, što je jako važno. Imaju dve opcije da izaberu, pritiskom na taster 1 prijavljuju kvarove i dobijaju naše izvorište i kvar je moguće prijaviti od 0 do 24 časa. Pritiskom na taster broj 2 mogu da reklamiraju svoj račun i sve druge vrste reklamacije. I to je moguće svim radnim danima od 7 do 15 časova kada vodovod i radi. Pozivom na broj telefona call centra uspostavlja se direktan kontakt sa dežurnim u Pazovačkom vodovodu, u kojem i ovom prilikom uveravaju građane da je voda apsolutno ispravna.